pezza ribe. Ovaj se zove Max, ovaj će skočiti sad u vodu da zaroni. Ovo se zove... Mina. Mina. Ona se zove Mina. Ona se sunča. Sa ove druge strane imamo? Imamo... Logorsku vatru. Da. Ova, ona spava. Ovaj kuca. Gleda samo. I šite tako okolo. Ovdje imamo skateboard. Aha. Znači ovo je slika. A, on slika. Snima ga, a ovaj radi trikove. Wow! Flip. Srušio sam fotografa. Aj, ti si pao. Ok. Au, ponovo sam pao. Ok. Zašto mi se to dešava? I ne mogu nikako da se namestim. Ok, stavit ćemo ga tako. Tu. Molim te, stavi me tu da ne padnem ponovo na glavu. Ok, ovdje imamo stvari koje su izgubljene i koje su sačuvane. Mnoštvo knjigica i svega i svačega. Dobro. Ovdje imamo pizzeriju. Ova amigos. Dođite i probajte moju najbolju picu. Ova tu kuva, piše šta hoće ljudi. Ovo je jedno parče pice. Jedno može pice da se stavlja. Gospodine, možete li malo za mi kažete kakva je pica? Veoma je ukusna. Morate doći da probate. A ovdje može i gore da ideju da pijaju ljudi i da pričaju i tako dalje. Ovdje imate cenovnik, kao što vidite, pice nisu veoma skupe. Molimo, dođite i posjetite našu pizzeriju Laras und Angelinas. aha, divno, to su pare. Gospođi, kako imate lepu decu? Imamo drillinga. Da, to su vaše trojke. Ja, gledaj, baš su slatki. Dobro. Ovdje je škola. Wow, to je jedna super ideja. Vidiš, odmah pored škole se nalazi pizzerija. Tako da, kada ljudi ogladne, deca, ili kada ogladne učitelj, onda može da ide u pizzeriju i da jede. Ovdje je škola. Pa plati tako što zaradi pare. Ovo se zove Max, Liam, Leila i Heidi. Mm-hmm. Oni učiju školu. Dobro. A ovdje igraju te pinballs. A, vidi, stoje se na redu. Ovdje rade šport i ovdje piše sve ko nešto tačno dobije ili ne tačno. Dobro. A ovdje ona proba da izvadi mačku iz drveta. I ona radi 100 puta magiju kako da izađe mačka iz drveta. Aloha mora ili... Wish and flick Wingardium Leviosa. I onda bi mačka trebala da poleti. Da. Da probamo jednu. Probamo. Wingardium Leviosa. Ne ide. Wish and flick. Bravo. Maca je poletela. Bravo. Vaša magija je uspela. Hvala. Ok. Ovdje imamo kupatilo. Ovdje imamo sobu. Max i Gia spavaju. Molim te, budi tiha. Vidiš da ljudi spavaju ovdje. Oni imaju i bebu ili to samo Meda u krevetu? To je Meda, ali... Na beba je tu nekde. Ali ovdje nekda beba. Dobro, pronaći ćemo i bebu. Evo ovdje beba. Nije ta beba, ova je beba. Aha, beba je izašla napolje da se igra. Sada. Ima dva od njih. Okay. Ovdje imamo boreva. Dobro. Oni tu kao rade nešto magije, od ove flaše naprave ovo piće. Dobro. Ovdje je kofer, ima i šminke i šapun unutra. Wow, i ovo je tvor.
Da, Pretpostavljam da se zove Smrda Smrdić. A ovaj pazi kuce i mace. A, to je njegov posao, znači da, da Ovde je divlja prava životinja. voda. Ovde ona uspavava Uspavljaj bebu. bebu. Spavaj mi, spavaj, na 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 na. Ima dva njih. Dva isto. A dve dadilje. Dobro. Dve dadije. Dobro, idemo dalje. Ovde je jedna žena kuva ručak, pere suđe. Da, i sređiva sve, ima fine jelo unutra. I tu sediju kad jedeju. Ovaj je šef. A, on je šef. Dobro. Šta imamo ovde sa druge strane? Tu imamo kao, dođu deca i roditelji sa njima i oni kažu tu šta će za Deda Mraz A, ove vidi stvarno, godine. imamo Deda Mraza ovde. Imamo i jelku. A, tu je Jelka. I radio je tu da imaju muziku. Sneško Belić. Imaju isto telefon ako neko bude zvao. Da nazove i da kaže, I vi. izvinite Deda Mraze, ja sam bolesna, nisam mogla da dođem, ali mogu da ostavim, da vam preko putem telefona kažem moju želju šta ja želim za Novu godinu i Božić. I ovde unutra će biti sve igračke i onda će isto davati ljudi ovim. Poklone. Da, poklone ljudima. Dobro. A ovde imamo kao kuće se igraju i tako Aha, kako se kaže. zove ove kuce? Rex i Linda. Da, Da. Rex i Linda. I ovde imamo Mimi i Lija se letiju non stop ovako svugde i probaju sve ovaj džumbo što sklanjaju. Ali to je pretpostavljeno da njihov vrt gde one tu žive. Možda vidiš da tu Da. ima nekog cveća, one su kao vile. I imamo To neki jesu. secret. Kako to je? Kada sklonimo Deda Mraza, Dobro. to se može utvoriti Da. i imamo blago. I u blago Blago. ima otvoriti. Wow. Tu ima svega i svačega. I ovo piti je magično. Kada oni to pijaju, Da. njih bolje, onda Dobro. može jako dobro da letiju i onda imaju puno energy. Aha, mogu da lete, dakle. I može da prave magije. Dobro, i Da. šta se dešava ovde? Oni kao tu pričaju Zove, i ona se probaju. zove Tina, ona se zove Aha. Jada i ona I se zove zove Brigita. Aha. I oni se ovako spuštaju i oni pričaju priču. I njemu smara ovaj list pa zato se pomera, ali taj list mu još daje dobi. Ja, vidi, imamo i ovde vatru, čoveče. Da, vatra Kako isto. tinja. Imamo jedan sunce balon vamo izad. Može tu da dođe. Divno. Mnogo mi se sviđa vaš parkić. I ovde, ovo je kao lopov, on proba njega da upuca. On kao, samo kod moje blagore ideš, Tako ovo je. moje blago. Da. Bum! Ha. Ove baš se vozaju. Ovo je Liam i ovo je Jayden. Igraju se trke. Da, ko će prvi pobediti. I ovo je kraljica Kristina. I ona ne zna da li će ovu hajnu nositi ili tu hajnu. Ili tu krunu ili ovu krunu. Mislim da je lepo stoji ovo što je na njoj trenutno. Da.